Sinoć se na velelepnom imanju održalo još jedno izbacivanje, a voditeljka Dušica Jakovljević poželela je dobrodošlicu vernim gledaocima ružičaste televizije. Ono što je sve iznenadilo jeste da su od podrške nominovanih za drugarki, odnosno Maje Marković i Hane Rodić, niko nije pojavio. Ja sam večera sama, jer niko ni od Hanine, niti od Majine podrške nije došao u studio. Kada je reč o Hani, nije dugo u realitiju i ne znam gdje se rade testovi, ali jako iznenađujuće da niko od Majine podrške nije došao, prokomentarisala je Dušica. Da li su Majina porodica i prijatelji ljuti na nju zbog simpatisanja Alena Hadrovića, dok joj je verenik Jovica Putniković u bolničkoj posteli, ostaje nam da saznamo.